Dan za pamćenje. Padne kiša, pokvari mi kampanju, pokvari mi snimanje emisije. I ajde da je kiša, nego kiša, led, apokalipsa. Spakujemo se jer jezero je na sve strane bilo, i na obali i svuda. Nije više bilo realno da se snima, nije mogla oprema da se izvadi jer je kiša konstantno pada. Spakujemo se kao ok, eto, propao je još jedan dan snimanja. Inače, da vas podsjetim, u toku, u pauze između dva snimanja je pao sneg u aprilu. Sve nam ide na ruku. Još jedan dan snimajući propadne i kao ok, to je to, mokar sam skroz. Idem kući i onda me naravno dočeka milim metar po metar već sat vremena. Bukvalno današnji dan je totalna katastrofa. Toliko je palo kiše da je zakrčilo sve moguće ulice. Na ono, imam 5 puteva kuda sam mogao da krenem prema kući. Na nekima su se kamioni zaglavili u vodi, na nekima je totalni haos i ovo je bio jedini koji je obećavao. Generalno napredujem, što je najbitnije, ali tempo je užasan. Morao sam ovo da snimim da mi ostane ono za sećanje. Kad mi bude loše u životu, onda ću pogledati ovaj film i shvatiti da je ipak ovaj dan jedan od loših u životu.